Riblji specijaliteti. Ajvera je najveća među pljosnatim ribama i može se naći na severu. Garfilde, zadivljen sam. Mislio sam da ne voliš obrazovni program. Kad eto sediš i gledaš u ekran i ne skidaš pogled sa njega. Riba, divna ukusna riba. Iverak može da naraste i do 40 kilograma kao ova. Dajte mi tu ribu. Hoću tu ribu i istovetnu težinu pomfrita. Ja ću. Moram da imam plodove mora. Žudim za plodovima mora. Trebaju mi plodovi mora. O, zdravo, Liz. Kapetan, loparova morska poslastica za kučiće. To nisu plodovi mora. To je konzerva. Vidiš, Odi, stavi je u vodu da vidiš da li će zaplivati. Tvoje ribe? Kod nas? Ribe? Rekao je ribe? Jeste, rekao je. Pomenuo je ribe, čuo sam ga. Samo dok sam u poseti svojoj majici. Neko mora da se stara o njima. Mislim da to i nije najbolja ideja, Liz. Zašto? Pa za početak Garfield upravo iznosi tartar sos i limun. Da li da ih pohujem, pržim? Škampi su tako ukusni. Daj, Done, možeš da nagovoriš Garfielda da se lepo ponaša. Doneću ribe ujutru. Ako baš insistiraš, Liz. Ćao. Garfielde, Liz će ostaviti svoje ribice kod nas dok je na putu. Nećeš ih dirati ili... Bez brige, Arbuckle. Biću fin. Neću pojesti Lizine ribice. Iskazat ću im puno poštovanja. Ne sad, Odi. Zar ne vidiš da lažem sve u 16? Nikako da zaspim. Probaću da brojim ovce. 1, 2, 3, 4. Ovo ne radi. Znam. 1, 2, 3. 4. Ovako je mnogo bolje. 5. Nisam znao da imaš ovoliko ribica, Liz. To mi je već godinama hobi. 3 jata će mi biti dovoljna. Mada bih voleo i nešto pastrvki. Zvuči kao ribice. Ovo je najlepši švedski sto koji sam video u životu. Vidimo se za nedelju dana. Srećan put i ne brini za svoje ribice. Ozbiljno sam porazgovarao sa Garfieldom i siguran sam da ih neće dirati. Moram da sprečim Garfielda da ne potamani ribice. Da vidimo, da li si bolje predjelo ili glavni obrok. Ti mi izgledaš više kao prilog. Ti si mi tako slatka. Tebe ću ostaviti za dezert. Dalje šape od Lizinih ribica. Taman posla, zato imam mrežicu. Ne diraj ribice, čuješ li me? Da nisi pipnuo ribice. Ako im zafali makar i krljušca tela, nikada više nećeš videti lazanju. Zvuči mi prilično ozbiljno. Dobro, dakle, mogu da se obuzdam. Neću se vraćati u ovu sobu sve dok su u njoj ribice. Pet sekundi. 3 sekunde duže nego što sam mislio da ću izdržati. Počeću s tobom. Nije loše. Ej, ko bi rekao da jedna ribica toliko goji? O ne, to je bila riba igla, ona koja se naduva. Pomoć, neka mi neko pomogne ili me odvede na neku paradu ili nešto. B-
bolje da pazim šta jedem. Ne znam kakva si ti ribica, ali izgledaš veoma ukusno. Brazilska jegulja plesačica nalik na običnu jegulju. U redu. Želim plodove mora i ima da ih dobijem. Treba mi jelovnik. Kanadska riba prskalica. Što li ona radi? Dobro. Sada znamo šta radi kanadska riba prskalica. Australijska riba soda. Da vidimo šta ovde kažu za nju. Australijska riba soda je bliski rođak kanadske ribe prskalice. Mogao sam da pretpostavim. Dobro, ti si na redu, naivčino. Da vidimo koja si ti. Ha, evo te. Japanska džudo riba. O, ne. Jeli? Ovo ti neće biti smešno. E, nije bila tako loša. Da vidimo o kojoj se ribi radi ili se radilo. Leteća riba iz Framinstana. Pomoć! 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 Ništa ne brini, Liz. Garfield ne dira tvoje ribice. U stvari, upravo ga gledam kako preleće. Preleće! Sada sam ukapirao. Sve ovo što mi se dešava prosto je nemoguće. Ovo mora da je san. Stvarno se nadam da je ovo san. Ustanite i pozdravite njegovu visost, uvaženog Olivera Oktavija. O, čoveč. Tišina u ribljoj sudnici. Poslušitelju, kome se danas sudi? Mačku Garfieldu, časni sudio. Ili ovo san, ili sam nekako naučio da dišem pod vodom. Mačak Garfield je optužen da jede ribu. Mačku Garfielde, kako se izjašnjavate? Možda sam pojeo nekoliko riba. 7322 ribe. To nije tako mnogo. Mislim, nešto od toga su bili keder i škampi. Ti proždiraču riba nijedan. Da, priznajem. Jeo sam ribu, puno ribe. Čak sam je jeo s pomfritom. Ribu i pomfrit sa sirćetom. Ako ti poštedim život, obećavaš da više nikada nećeš jesti ribu? Rekoh, ako ti poštedim život, obećavaš da više nikada nećeš jesti ribu? Pa, razmišljam. Dosta je bilo. Poroto, kako se izjašnjavate? Kriv je!
Mačku Garfielde, proglašan si krivim od strane svoje večere. Osuđujem te na Larija. Larija? Ko je Lari? On je Lari. Zdravo, Liz. Uđi. Donosim ribice po dogovoru. Ribice? Stavit ćemo ih ovde na sto. Misliš li da su dve zlatne ribice sigurne u kući sa Garfieldom? Naravno, Garfield ih neće dirati. Hajde, idemo do studija da ti pokažem na čemu radim. Ima samo dve zlatne ribice. Baš su slatke. Pa, vreme je za doručak. Pravi čas za sendvič. Sendvič sa tartar sosom. Ukusno. Ma dajte. Niste valjda pomislili da ću pojesti Lizine zlatne ribice. To je i suviše pokvareno, čak i za mene. Zapravo, više nikad neću jesti ribu. Posle ovog sna neću pojesti ni jednu jedinu ribu. Do sledeće nedelje.